prvo unutar svoje kompanije da razvijete takve odnose u kojima će ljudi biti zadovoljni platama, biti zadovoljni komunikacijom menadžmenta sa zaposlenima i tako dalje. Da se to vreme, to je sporo proces, ali se to vremenom seli malo i van same kompanije. Priča se dobro, gradi se nekakav dobar imidž. Jako je važno u svim oblastima, a naročito kod malih kompanija koje nemaju budžete, mislim, za ne znam, neku ozbiljniju intervenciju, da razviju svoju dobru komunikaciju tamo gde je sve besplatno. To je, ne znam, Twitter, to su nove društvene mreže, to su web sajt i tako dalje. Znači, ako i da budete inovativni. Inovativnošću vi možete da napravite veoma ozbiljne prodore, bez obzira koliki ste. Sa nekoliko bitnih medija bi napravio neko određeno vrstu strateškog partnerstva i to nije ništa nedozvoljeno. To je nešto što je veoma važno da vi to emitujete i dobijete određenu vrstu početne prednosti u komunikaciji sa medijima. Već imate onda neku pozitivne temelje na osnovu koje vi onda nadograđujete sa nekim drugim aktivnostima.